Gospodin Lazarević, ipak je vreme dozvolilo da završimo ovu lepu utakmicu danas. Vaši utisci? Da, dobra utakmica protiv mladog tima koji hoće da se nadigrava, što je meni jako drago kad vidim ekipu koja je pismena, koja hoće da igra fudbal. Štete što nas je malo ovo omelo ovo nevreme. Šta da radimo? I nismo mogli da odigramo onako u nekom punom vremenu, ali dobro, mislim sve u svemu je jedna dobra utakmica, dobar ritam, sa dosta tranzicija, sa dosta nekih šuteva, situacija da se ugrozi protivnik i tako dalje, ali kažem, mi smo u nekom periodu kada naporno radimo, uvežbavamo mnoge neke stvari i na ovim utakmicama nam je to sve neka provera dok smo stigli što se tiče rada. Dosta dobro to izgleda, mogu da vam kažem, evo, moje utisci. Dobro, da, u principu, puno je futbolera. Kad imate kontinuitet neki u nekom radu, kad igrači već znaju zahteve, onda je lakše i onda sve to dođe ranije do nekog rezultata. Kažem još jednom, čestitam i našem domaćinu danas na gostoprimstvu i na dobroj partiji, ovo nam je bila baš jedna dobra provera. Ja želim da u narednoj sezoni budemo prvi. Pa svi mi želimo, ali vidjet ćemo, dugo je prvenstvo, dugo, da. Borit ćemo se.